Svi su se izjasnili protiv mene. Ne samo komšiluk, poznanici, prijatelji, nego i moja porodica. S malim izuzecima. Otac me nije primio u kuću one septembarske večeri kad sam odbegla od muža, a kasnije je poručio da u njegovoj kući nema mesta za besnulje pobegulje koje traže hleba nad pogaču. I zaista niko nije mogao da razume zašto sam napustila muža i kuću da bi danas radila u jednom velikom magacinu. Živim životom usamljenih i odbačenih žena. Ručavam za tezgom, a stanujem evo ovde u ovoj sobici na 5. spratu. Nedeljom ostajem kod kuće da se malo okrpim, operem. On je bio čovjek koji je davno prešao 40. godinu. Imao je fabriku četaka. To je bila jedna lepo uređena, dobro upućena radionica sa 12 radnika, sa veoma razgranatim, sigurnim poslovnim vezama. Kupovao je životinjsku dlaku svake vrste i njegov ugled i kredit bili su odavno utvrđeni u poslovnom svetu. Seljačko dete. On je sam svojim radom, svojom štednjom, skromnošću postigao sve što je imao. Imanje, radnju, položaj. A ja sam bila sirota devojka. Moj otac je radio kao činovnik u jednom osiguravajućem društvu i kada nam je mati umrla, ja sam preuzela kuću, ja sam preuzela brigu o sestrama, školovala brata. Ostala sam bez svog sopstvenog života, neupućena u sve što se dešavalo izvan kuće, neiskusna. Bez života, uopšte. Uvek spremna na svaku žrtvu, uvek mučena osjećanjem da nisam dovoljno dala. I učinila. Pa on je činio sve što je mogao da me vrati. Ali kad je vidio da zaista neću, pustio da stvar ide svojim putem, zatražio razvod. Sud je samo potvrdio opšte mišljenje da je brak između Andrije Zarekovića i mene, Anice, njegove žene, razveden. Na moju štetu. Da nije bilo mene, Anica bi doveka vodila kuću svome ocu. Čoveku mrgudnom i preke naravi. Ali njena vrednoća i njena skrivena lepota zapale su mi za oko. To je bilo ono što sam ja tražio i zbog čega sam ušao i u godine, a nisam se oženio. Lepa, krupna, čedna, poslušna devojka. Utoliko bolje što je sirota. Jer uzeti sirotu, a vrednu devojku u kuću,
znači svakim danom osjećati još veće zadovoljstvo zbog svog stečenog blagostanja i svakim danom ga još više uvećavati. Jer sticanje jeste do duše bežanje od sirotinje, ali da nema siromaha, kako bi se mogla oceniti vrednost i meriti uspeh onih koji steknu. Što se tiče njene lepote, smatram je drugim bogatstvom i do kojeg mi je mnogo stalo. Iz kuće u kojoj su nemaština, a još više moj preki otac, sestre, bolešljivi brat, stvarali večita uzbuđenja, ja sam prešla u momačku, prostranu, mirnu i uređenu kuću mog muža. To je bila lepa, starinska kuća na spratu u kojoj Andrija stanovao u mladosti, kod jedne dobre udovice. On je bio tek na početku svog majstorskog poziva i kad je udovica umrla, on je od njenih rođaka kupio sve što je iza nje ostalo. Celo prizemlje i 3 sobe. Kasnije, kad je gazda Andrija stao da okreće paru, sa veštinom koju niko nije mogao da predvidi, u kojoj su njegova skromnost, poniznost igrale najveću ulogu, on je od preostalog potomka stare porodice kupio celu kuću, a i sav nameštaj. Evo, ovde smo proživjeli 2,5 godine. Ni po čemu moj brak nije odudarao od ostalih. Istina, dece nismo imali, ali ni to nije moglo da poremeti savršenstvo ovoga braka. Sve je bilo kako Bog zapoveda i svet očekuje i zamišlja. Ja sam bio dobro primljen među ljudima, bio sam član odbora zanatlijske komore i dobrotvor trgovačke omladine. Ona je vodila u veliku kuću u potpunom sporazumu sa mnom. U novoj kući Anica se odmah u početku oslobodila i prolepšala. Njena lepota je došla do pravog izraza. Ćutljiva, skromna, a uvek jednaka, ona je kuću preobrazila samim svojim prisustvom, koliko i svojom stalnom brigom i pažnjom. Uviđao sam da dobra žena zaista nema cene. To je bilo prvi put u životu da nešto nisam mogao da sračunam tačno i do kraja. Ali sam nad tim svojim nedovršenim računom sedeo dugo, ispunjen srećom i strahom kao čovjek koji ni sam ne zna šta sve ima i kojeg njegovo sopstveno bogatstvo može uvijek prijatno da iznenadi. Ženidba je u meni pojačavala uživanja koja sam dotada imao i koja potiču od rada, špekulacije, društvenog položaja i sticanja. Mogao sam u prazniku da prošetam sa belolikom, ćutljivom, dobro odevenom, svojom ženom, da izvedem u pozorište, u bioskop ili na neku slavu. Sad sam o ženi mogao da govorim pred ljudima slobodno, otvoreno i sa ponosom. Tad sam mogao sebi da kažem još mnogo više nego što ljudima može i sme da se kaže. Mogao sam u tami da položim obe ruke na čvrsto, toplo telo zaspale žene. Da položim bilo gde, tamo gde slučajno padnu. I da kažem sebi, sve je ovo moje. Od kose do nožnih prstiju.
moje i ničije više. Od tog osjećanja sreće širi se sopstvena ličnost u beskraj. Slatko je ostati budan s tim osjećanjem i slatko zaspati njim uljuljkan. Kao mlađi gazda Andrija je bio uzor od savesne radnika. Vredan, poslušan, ali i strog. Kako je sam voleo da kaže, pravedan kao Bog. Ali sve to je bilo ublaženo njegovim načinom opštenja sa ljudima na poslu, kao i pri najobičnijim susretima. Kao mlad kalfa proveo je 2-3 godine negde u Austriji, odakle je donao ne samo mnogo znanja, nego i tamošnji uglađeni način ophođenja sa mušterijama. On je zaista bio čovek koji ima načina. Pokazivao je jednu naročitu vrstu poniznosti koja laska sabesedniku, a njega samog nimalo ne unizuje. Siromasima, ljudima u nevolji znao je da da saveta, a bogatim i uticajnim ljudima da kaže ono što ih u tom trenutku najviše interesuje. Odavno je držao u svojim rukama sve liferacije za vojsku, železnicu, mnoge državne ustanove. Bio je redovno pobednik na svim licitacijama. A niko od konkurenata nije imao šta da mu prigovori. Sve je kod njega bilo savršeno. Sve. Osim njega samog. U tom novom životu koji je za mene značio ispunjenje svih mojih želja i vrhunac savršenstva, ja sam prvi put, od kako znam za sebe, počeo da se bavim samim sobom. Da se merim, ocenjujem, ispitujem, upoređujem udobnosti bogatstva, braka, kućevnog života, daju čovjeku mogućnosti za to. To je bila toplina i širina, prisustvo bića koje ćuti ili povađuje i pred kojom se ne mora uzdržavati ni snebivati. Prvi put u životu ja sam mogao da govorim slobodno, bez računa i obzira. Mogao sam glasno da maštam, da razgledam i da prostirem sve ono što čovjek može da iskopa iz sebe. To je bilo slatko i zanosno, kao da sam govorio celom čovečanstvu, a poverljivo i sigurno, kao da sam kazivao nemoj crnoj zemlji. Pred takim slušaocem čovjek može da vidi sam sebe. Šta je i ko je. Kakav je. Šta ume, šta zna. Šta može. Šta sme. Bila sam u varoši. I htjela sam da kupim još jedan šešir, ali nisam ponela dovoljno novaca. Moja luda glavo. Luda glavo. U takvom slučaju se uđe u radnju, kupe se stvari, pa se kaže ja sam gospođa Zereković, Andrije Zerekovića, molim da mi se ovo pošalje kući. Razumeš? Pošalje. I na kraju se samo kaže moj muž će to platiti. A neprijatno mi. Šta ima da ti bude neprijatno? Pa ti izgleda ne znaš koga imaš za muža.
znaš da u čaršiji nema dva čovjeka koji uživaju takvo poverenje kao što ja uživam. Ha? Znaš ti da banke na moj potpis daju 100.000 dinara, ti se vratila kući zato što nisi imala 200 dinara. Nemoj to više da radiš. Nema te radnje koje neće sa zadovoljstvom poslati kući bilo kom iznosu. Razumeš? Sad će da vidiš šta se piše ovdje. Evo gledaj, iz poreske uprave. Poreza je odmerena suviše nisko, jer je poznato da ista firma uživa dobar glas i da njen godišnji promet, pa prema tome njena zarada, daleko premašuju sume od kojih je pošao poreski odbor u svojoj procjeni. Vidiš, dobar glas daleko premašuje. Tako se o meni izražavaju u poreskoj upravi. U poreskoj upravi. Tako u Narodnoj banci, tako u ministarstvima, a ove privatne banke koje traže od mene mišljenje o ličnostima i firmama pre što daju kredit, i ako ja kažem dajte, oni daju. Ako kažem ne, ne daju. To je odgovornost. Razumeš? O tome čovjek treba da razmisli. Razumeš? Razumem. Moj kredit, moj uticaj je davno potvrđen u poslovnom svetu. Razumeš? Razumem. Uvek. Kako koji dan, meni su ti naši razgovori postali sve neprijatniji i sve teži. Zbunjivao me njegov nov način pričanja, pun ironije, neodmerenosti, nezdrave mašte. A toliko oprečan sa njegovim ponašanjem i govorom u toku dana, u društvu i na poslu. Vređalo me ono njegovo, razumeš? Trudila sam se da ga gledam pravo, da ne trepćem. Koštalo je napora. Andrini govori pretvarali su se u sve novije i sve smelije monologe, u kojima je sve više puštao maha svoje mašti i u kojima se njegova i njemu samom nepoznata ličnost nadimala predamnom. A posle večere to je bivalo redovno. Ukazom njegovog veličanstva kralja, dobro, postavljen je za upravnika grada gospodin N.N. Vidiš, ovo je opet jedna greška. Ja ne ulazim u pitanje čija, ali greška. Za ko je taj? To mora da je jedan od onih sitnih i gladnih činovnika koji se savijao pred svim i svakim i bogoradio Jevreje da mu ne protestuje menice. I kako će on sad biti ono što zaista treba da bude? Upravnik varoši u prestonici. Ti znaš šta je to? Znaš ti šta je to? Pa tu ima, Vrajko moj, da se primaju visoke ličnosti, ugledni privrednici, razni stranci. Tu čovjek mora da ima način, mora da bude besprekorno odeven, odmeren, uslužan, ali dostojanstven. Dostojanstven. Ovo može, a ovo, žao mi je, ne može. I kraj. A ne, ovaj. A sa činovnicima? Jo, tu tek treba čvrsta i jaka ruka, ne bio im ja upravnik.
Pa ne bi kod mene bilo ni zadocnjavanja, ni nereda, ni mita, ni izvlačenja. Sve bi išlo kao sad. Kao sad. Ko neće, napolje. Bez protekcije, bez obzira, bez milosti. Napolje, napolje! Onda treba otići kod kralja na referisanje. I šta može jedna takva beda činovnika da kaže kralju o stanju u varoši ili o raspoloženju naroda? Šta može? Može se klanja, da sastavi pete i tako da eminuje sve što se od njega traži. A tu treba čovjek koji može da se isprsi u danom trenutku, razumiješ? U tom danom trenutku se isprsi i kaže, vaše veličanstvo, tako i tako. Zato i zato. Razumiješ? Ja, vidio, molim te, vidi šta te. Ljubavne afere mladog trgovca pred sudom. Sin bogatog trgovca pao ruke prepredene lepotice. Što je slepci bil bez. Bože, koliko sam ja tu bio razuman i neumoljiv. I prema sebi, a i prema drugima. O, Bože, a nije da nisam imao prilike. Žene su se lepile za mene. I to pamet da ti stane kakve žene iz kakvog društva. Ali nema kod mene slabosti ni popuštanja. Uvijek sam znao šta hoću, dok ne smijem da se upustim i dok ne smijem da idem. Nikad nisu one odlučivale o tome, nego uvijek ja. I tu nije bilo razlike, pa da je kao vila. Razumeš? Bio sam veliki ljubavnik, ali razuman i dovitljiv čovjek. Potpuni gospodar svojih strasti i tuđih prohteva. Kao kalfa bio sam ljubavnik svoje gazdarice. Onda neke švabice, pa njene ćerke, pa žene lađara, pa žene ljubomorna kafedžije, pa grofica iz Pešte. Prava grofica. Vidjela me kako radim. Bacila oko na mene, slala devojku s porokama. Spretno sam se izvukao iz zamke te pohvatljive žene. Nisam ja lud da gubim snagu koje kuda. Imao sam žena, imao sam žena na svaki prst po 3. Prvih nekoliko mjeseci našeg braka gazda Andrija je prelazio u moju postelju najpre svako veče, pa 2 put nedeljno, pa 1 put, ali je ubrzo i to prestalo. Posle razgovora i naredaba o kućnim poslovima i sitnim društvenim obavezama, posle dugih i zamornih pričanja o sebi, legovi u svoj krevet, zadovoljan samim sobom i celim svetom.
Nisam želela da mi Četkar dođe u postelju. To nipošto. Gospode Bože naš, podari mi miran i spokojan san. Pošalji mi svog anđela čuvara da me zaklanja. I da vidimo što se kaže. Neophodne zamašne reforme u narodnoj privredi, državnoj upravi, školi i vojsci. Draga moja, svi su ti ljudi ili plaćena piskarela ili naivni profesori koji misle javni život da preobražavaju teorijama i člancima. Nema tu muške ruke, draga moja, ja kad ti kažem. Nema muške da zaseče hiruškim rezom, bez milosrđa. Razumeš? Vidiš, to ti je isto ono u velikom kao što je kod mene u radnji u malom. Promišljenost, rešenost i strajnost. U tome je sve. I da mene u nekoj zloj sreći pozove kralj i mi kaže: gospodine Zerekoviću, takva i takva stvar, vidite kako stvari idu i dokle smo dogurali, a ja sam za vas slušao kao za privrednika koji je krenuo od malog, od ničega, a danas, hvala Bogu, i odlučio sam dakle da vam poverim našu privredu. Da je reorganizujete i da sve spasete u posljednjem trenutku. I tako dalje, i tako dalje. Ja bih se poklonio. Neka me izvine vaše veličanstvo, rekao bih, za slobodu i iskrenost. Ali smatram da ne bih poslužio ni vašem veličanstvu, a ni državnim interesima, ako vam ne bih kazao istinu. Polumere tu ne pomažu. Sve mora iz osnove da se menja. Hirurški nož tu treba. I samo sa vašim neograničenim ovlašćenjem ja mogu da se primim tog zadatka. Jer tu treba uraditi to, pa treba uraditi to, treba uraditi to. Ne bih ja ni poznavao, ni priznavao nikog. Primao bih ja i saslušao svakog, ali bez bolećivosti i obzira. Nema kod mene olakšavajuće okolnosti koje ne radi, neispravno, nepouzdano, sečem glavu bez milosrđa, bez milosrđa. Dođe rekao kao: aman, gospodine ministre, znate, to je taj, sitna deca. Ja hladan kao stena. Neumoljiv. I da vidiš za kratko vreme kako bi stvari krenule drugim putem. Pamtilo bi se i pričalo kad je Andrija Zereković preuzeo državno kormilo u svoje ruke. Ja kad ti kažem. Niko ne zna do koje mere sam ja strog i neumoljiv. A da, niko u stvari mene ne poznaje. Niko.
Svi misle ako sam ja ljubazan, ako sam ja učtiv, predusretljiv, da je to zbog nedostatka snage i smelosti. Svi misle gazda Andrija mek, boleći čovjek. Tu se varaju, grdno se varaju. Guja sam ja, guja! Ja bi, ako to državne potrebe traže, otpuštao, stao na robiju, ubijao. Ubijao. Usta mi ne bi zadrtala. Samo ovako, proverim stvar, ocenim i presudim. Fik! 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 Ha! Fik! Ha! Fik! Ha! Fik! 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 Samo! What? Fik! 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 Takav ja bio. Kad bi mi dali za malo. Kao dokaz da nisam čovjek slabe volje i plašljiva srca je generalni štrajk u Budimpešti, koji sam doživeo kao mlad kalf. Tada sam ja pred jednom grupom uplašenih radnika koji se sabili u jedan mrtav ugao mirno prešao preko trga. Oko mene su zviždali ubojni kuršumi s druge strane. Obale žandarmerija pucala. Posle se ceo svet pitao ko je onaj mladi čovjek kojeg kuršum ne bije. Htjeli su posle i da me nose na ramenima i da me fotografišu i dolazili i novinari. Ali ja sam se sklonio. Nije meni bilo do toga. Svi misle da je gazda Andrija neka zadušna baba. Guja sam ja. Guja sam ja. Guja. Prve godine braka ja sam slušala muževljeva hvalisanje i priče u kojima je on uvek bio velika ličnost. Uzdržavajući se da ne zevam, pretvarajući se da me ta stvar bar donekle zanima. Ali njegova pričanja su rasla, bivala sve duža, čudnija, nasrtljivija, smelija. Počela da mi se gadi. Izgledalo mi je nedostojno to što moram satima da slušam izmišljotine i hvalisanja tog čoveka. Pokazujući pažnju. Vređalo me to što on mislio da predamnom, kao pred mrtvom stvari, stvorenjem bez pameti može da pusti maha svoju obrazilje. A da pritom ne smatra za potrebno da obuzda svoj jezik i umeri svoje laži i maštenja. Osjećala sam da me zloupotrebljava i zlostavlja. Na prividno bezazlen i dopušten način. Bolelo me i peklo to duboko osjećanje stida i poniženja. Kočio je svaki pokret moj. Ubio svaku reč, ideju, još pri prvoj zamisli. A ja sam puštala
da Četkar svako večer predamnom kao pred najmljenim svedokom pravi maskaradu laži. Bilo je i večeri kad me gazda Andrija vodio u pozorište. To su bili za mene radosni sati. Od djetinjstva sam voljela pozorište, naročito operu. Osim toga, za mene je bilo sreća svaki trenutak kad nisam morala da budem nasamo sa mužem, jer tada je on bio onaj mirni, ozbiljni gazda Andrija sa svojim poznatim, lepim načinom. Bez traga onog samo meni poznatog naličja. Kad bi se vratili iz pozorišta, uvek sam nastojala da što pre legnem, izbjegavajući razgovor, kako bi u sebi sačuvala ono raspoloženje svetlog i toplog uzbuđenja koje meni ostaje posle pozorišnih predstava, naročito posle muzike i igre. A sve sam ređe u tome uspevala. Četkar me gonio do u postelju. Balet Narodnog pozorišta. Pa to ne valja ništa. Sve je na pogrešnoj osnovi. Nesposobno, aljkavo, slabo. Ovaj slavni igrač, Krajevski, kojeg smo večeras gledali, on uživo nezaslužen glas. Večeras je mlako i nemuški odigrao mladog viteza oko usnule princeze. Slabo. Šta on misli? Šta misli taj lepotan? Da je sva veština u bademastim očima i u fitiljinim brčićima? Pa zar onako prilazi zaljubljeni čovjek ženi za kojom čezne? Nešto sve se uvija se nešto. Zna se kako zaljubljen čovjek mora da ide. Mislim, nisam ja umetnik, ni igrač, niti je to moj posao, ali došlo mi je večeras da skočim i da mu pokažem kako se to radi. Jo, ne bio im ja dirigent, ni balet majstor. Zapamtili bi oni mene. Ne bi kod mene bilo brdanja ni zabušavanja. Ja, kad ti kažem, niti onog kobajagi skakutanja, nešto hop-cup. Imale bi oni da se vrte na prstima i da se okreću oko sebe dok im krvavi svetlaci ne počnu na oči da skaču. Ja, kad ti kažem, imao bi taj da leti čim ja ovako okom, razumeš? A ne tu da mi se krevelji i čengija, a veliku platu primaju. I umetnici, igrači se zvuku. A sutra navečer ponavljala se ista igra sa drugom sadržinom. Nisam više znala kako sebi to da objasnim, ali vidim da se moj muž po svršenom poslu, nakon večere kad ostane sa mnom, nasamo, prosto pretvara u čudovište. I svake večeri to je bila neka druga uloga koju je on predamnom igrao. Sve manja logična i verovatno sve odvratnija i sve strašnija, a ja nisam imala snage da ga sprečim u tome. Slušala sam ga. Sa dosadom. Sa gnušanjem. Pa sa užasom, jer je posle tih razgovora već počinjao istinski strah da me hvata. Znala sam da je to samo naklapanje nemoćnog jadnika koji noću posle trezvenog, dnevnog posla i premirnog noćnog sna otvara svoj vašar čudovišta i pokazuje svetu svoje nepoznato naličje. I to samo predamnom. Pred ženom koju hrani, odeva, pred kojom ne mora da ima nikakvog stida ni obzira.
I sve je moglo da posluži kao povod. Razgovor pođe, na primjer, od jedne vesti iz kriminalne hronike. Na pustoj poljani ispod železničkog mosta nađena je mrtva žena, strankinja, izbodena nožem. Ceo slučaj ne objašnje ko je tajanstvena lepotica, ko su ubice i kakav bi mogao biti povod zločinu. Budal. Šta tu ima mnogo da se pita? Zar je malo tajnih društava i špijunskih organizacija? Zar je jedna takva lepotica u njihovoj službi? A sa tim društvima ti je ovako. Vrbuju te i ti uđeš. I zakuneš se. Zakuneš se na revolver i kamu. Da ćeš bez pogovora izvršavati sva naređenja. I da nećeš nikada i nikom odati tajnu. I posle nešto pogrešiš, odaš. I gotovo. Već si osuđen. Nema ti spasa. Kad se najmanje nadaš, nož u leđa. Bez milosrđa i bez oklevanja. A da mi je rođena sestra, ja glasam smrt. I presuda se izvršuje automatski munjevito. Ako treba, izvršujem je svojom rukom. Jer takav sam ja. Svi misle, gazda Andrija ljubazan, mek čovek, dobričina. A niko ne zna i ne sluti ko je Andrija Zareković. Nisam ja bubica, nego Arslan. Arslan i to najpotajniji, najopasniji. Ja znam da i ti misliš da ja ni u snu ne bih mogao da ubijem. Da misliš? Vidiš da sam pogodio. I ti misliš da je zato što mi ti ne poznaješ. Vidiš, kad se radi o načelima i u interesima neke svete stvari koje sam se zakleo, za mene je ubiti isto što i popiti čašu vode. Izdala si. Zna se šta te čeka. Prvi udarac. Tu ispod vrata gde prolazi glavna arterija. A onda još 3. Jedan u leđa i 2 u grudi. Tako ti treba. I gotovo. Posle operem ruke i kao da ništa nije bilo. Normalno, živim, čitam novine kad se povede razgovor o tome, ja u tome učestvujem. A mišić na licu mi je ne zadrhti. Arslan sam ja.
Arslan. A na šta ja mogu da se poželim u ovom savršenom braku? Kako da kažem drugima da sam zlostavljana na izuzetno ružan i tako nepodnošljiv način da moram da bežim i da se spasavam? Kako neću da izludim i svisnem od osade, stida i gađenja nad njim i nad samom sobom? Kako ja da dokažem da je život u ovoj čestitoj, bogatoj kući uz muža, pametnog, ljubaznog, sređenog čoveka, nepodnošljiv? Više od 2 godine živela sam tako. Nije bilo nikakvog razloga da mi tako ne prođe i 3. godina, 4. i sve dalje redom. Godine bi prolazile, ako ne bih podlegla, ja bih ih preturila. Sve ćutke bih preturila godine. Ali nisam mogla da preturim sate i minute. Takav jedan neprelazan, sudbonosni trenutak naišao je polovinom 3. godine mog braka. To je jedan od onih jasnih, nesumnjivih trenutaka koji nam pokažu da je život koji vodimo neizdrživ, nemoguć i nedostajan. Dobro, gospodo. Kad ste već odlučili da proslavite moj rođendan, onda da ga proslavimo u velikom stilu. Onako kako odgovara vašim namerama, a i ličnosti slavljenika. Sutra, posle svečane liturgije u crkvi, priređujem veliku pešačku trku. Prava učestvovanja imaju samo najuglednije ličnosti. Svakako tu će biti gradonačelnik, zatim preuzvišena i presvetla gospoda pravoslavni mitropolit, katolički nadbiskup, reis ulema, vrhovni rabiner i vladin poverenik. Trči se na 400 metara. Svaki učesnik je dužan da bude u punom ornatu ili u paradnoj uniformi sa svim odlikovanjima i raznobojnim lentama i pojasevima. Nagradu pobedniku saopštit ću svakom pojedinačno. Treba imati u vidu da u ovom trenutku ja gledam svakom u dušu. Znam svačije javne ambicije, ali i svačiju skrivenu želju koju nikom ne kazujete, koju i sami od sebe krijete, za koju možda ni sami još ne znate, a za koju bi sve učinili. Razumeš?
u zvuke vojne muzike i žago razdraganog naroda. I kad sve bude spremno, kad velikodostojnici pozadignu svoje mante i stanu zapeti kao strela, ja ću ih posmatrati još nekoliko trenutaka sa uzdignute svečane tribine. A onda ću pozvati uniformisanog službenika koji će glasno objaviti publici da se trka na 400 metara otkazuje. Kratko i bez objašnjenja. Ne trči se! Prelazi se na sljedeću tačku programa. Takmičenja seljački grla domaće pasmine. Dođi, ženo! I gospođo, dođi! Smej se ti! Dođi! Stani pored mene ovdje! Otkazuje! Andrija, šta te činiš od sebe, Andrija? Zar te nije Boga strah? Nikoga i ničega se ja ne bojim. Razumeš? Razumeš? Imao sam savršeno osjećanje sreće. Kako ljudima mog kova daje određeni društveni red i kome svesno i predano i svim silama služim. Pred mojim pogledom otvarao se neslućeni raj pravog građanskog života. Teško je kazati, a kamoli shvatiti šta je značila ta žena za mene koju sam doveo jednoga dana u svoju kuću. Jednostavno, bez ikakvog truda i rizika. I koja je u stvari bila kruna mojih dotadašnjih napora, poniženja i odricanja. Ovdje smo živjeli 2,5 godine. Bio je to brak neporemećenog sklada. Sve je bilo kako Bog kaže, a svet zamišlja i očekuje. Ja ne razumem. Zašto je mene Anica ostavila?
razume.